Ćao svima i znam da me dugo nije bilo i da ste se pitali zašto, ali imam dobro opravdanje, kunem se. Dakle, stvar koja se dogodila jeste da je Daniel prešao u novi klub i da se selimo iz Belgije za Francusku. To se sve desilo početkom godine. Mi smo bili na odmoru u Bosni kad smo se vratili, odnosno ja sam otišla za Beograd, on je otišao za Belgiju, momentalno je otišao za Francusku. Međutim, problem je bio taj što nismo mogli da nađemo stan i još uvek, našli smo ga, ali još uvek nismo ušli u njega, tako da sam ja došla za Gent da nas popakujem, ostatak stvari i to bi bilo to, opraštam se od ovog stana, ali šta da radimo, tako je kako je, gde Daniel ide, idem i ja. A onda na sve to, dakle, zašto nisam snimala, jeste bio razlog taj što sam se, dok sam bila u Beogradu, užasno razbolela. Morali su da mi daju antibiotik preko infuzije, jer mi je nešto bilo užasno povišeno. Tako da sam u Beogradu provjela par dana ležeći i čim je bilo mic bolje, ja sam se spakovala i otišla u London kod jedne od mojih najboljih drugarica i tamo sam bila do juče. I evo, čim sam stigla, odmah vam snimam video. Današnji će biti haul iz Londona. Ja sam kupila mnogo stvari. Iskreno, sad dok nisam stavila na gomilu, nisam ni znala koliko stvari sam kupila, međutim, videla sam da je problem juče dok sam se pakovala. Ali, dobro, šta da radimo? Stvarno sam svašta kupila od cipela, garderobe, šminke, kozmetike. Ima dosta toga, pa hajde da počnemo možda od ovih manjih stvarčica. Kupila sam dosta maski za lice, iako sam većinu već potrošila dok sam bila tamo, jer... zato sam ih i kupila, ali ostale su mi tri. Prva je u pitanju Charlotte Tilbury Instant Magic Facial Dry Sheet Mask. Dakle, ovo je maska koja se stavi 15 minuta na lice, ali koliko se ja sećam, ovo može se stavi i preko šminke i potpuno je suva, dakle nije kao klasične maske i koliko se ja sećam, bila sam jako zadovoljna kad sam prošli put probala. Sljedeća maska jeste Skin Laundry Facial Treatment Mask za hidrataciju, koja izgleda ovako. Kao što znate, Skin Laundry je jedna od mojih omiljenih firmi za lice i također stvar koju sam kupila od njih jeste ponovo Extra Deep Cleanser, koji izgleda ovako, dakle moja omiljena stvar. Ono što sam želela da podelim sa vama jeste da ako idete u London, Skin Laundry također radi, to je moj omiljeni laser na svijetu i nažalost ja takav laser nisam mogla da nađem nigde u Beogradu. Ceo facial traje 15 minuta, dakle prvo vam sa laserom očiste potrebne prljavštine i onda ga sa crvenim svetlom smire lice. Nakon toga lice sija, jako je mekano, najbolja stvar na svetu. Prvi tretman je besplatan, svaki drugi košta 60 funti u Engleskoj, u Americi je malo jeftinije koliko se ja sećam, ali stvarno vredi svakog eura i ako ste u Londonu, obavezno svratite u Liberty's da pogledate o čemu se radi. Sljedeće dve maske još uvijek nisam isprobala, u stvari iste maske u pitanju, spacemasks.com. Koje izgleda ovako i košta 3 funte ovo jedno, dakle dosta je jeftinije od ovih ostalih. Šta radi, nemam pojma, ali javit ću vam. Koliko sam skapirala, instant relaxation, dakle trebalo bi da smiri lice da se lakše zaspi od ovoga. Sljedeća stvar koju imamo, također jedan od mojih favorita, Man & Tail šampon. Također imate da ga kupite u Liberty's. Zatim, ovo sam kupila pre nego što sam uzela ovaj jer nisam znala da ima, a ja sam zaboravila svoj u Beogradu. Dakle, u pitanju je Clean & Clear Backhead Clearing 2-in-1 Wash & Mask. Dakle, ovo je i cleanser i maska u isto vrijeme. Ja Clean & Clear obično volim i obično moja koža dobro reaguje na njega, tako da sam zaintrigiralo me ovo što je maska u isto vrijeme, tako da ćemo to da probamo pa ću vam javiti u nekom od narednih videa. Zatim imam tri stvari koje sam dobila od Talite. U pitanju je Tarte, jedno je Big Blush Book koji izgleda ovako, dakle rumenila u svim mogućim nijansama, ima i highlighter. Ovo će mi dobro doći pošto ja otprilike ne posjedujem ni jedno rumenilo i nemam naviku da ih koristim i nikada ga ne bih sama kupila, ali ovo mi je strava. Zatim imamo Tarte Hamptons Weekend Contour Palette koji izgleda ovako, dakle ima bronzer, rumenilo i highlighter. I posljednja stvar jeste Carmine i Sjaj.
u ovoj nekoj boji mesa. Dakle, sa ove strane je karmin, a sa druge je sjaj. Karmin sam isprobala, jako je dobra boja i u pitanju je Candid. Zatim imamo Laura Mercier Body and Bath Body Cream. Ovo je jedna od najboljih krema koje sam ja probala, od pakovanja do svega, i ja sam naravno uzela u vanili, naravno, šta drugo. A šta ću drugo ja da uzmem nego vanilu, apsolutno mislim da tu nije bilo dileme. Također, True Organic Pharmacy Sweet Vanilla Dry Oil, dakle ovo Talita koristi i koristila sam njen par dana, iskreno bila sam jako oduševljena, suvo ulje, također sa mirisom vanile, tako da sam u posljednjih par dana mešala te dve stvari na mojoj koži. Zatim imamo dva pudera. Prvi je Too Faced Peach Perfect. O ovom puderu sam čula svašta. Iskreno nisam znala šta da mislim, ali s obzirom da je Comfort Matte Foundation, morala sam da probam. Ono što sam se ja zeznula jeste što sam uzela moju nijansu. Dakle, ovaj puder oksidira i nakon pola sata, sat postane tamniji i tamniji i tamniji. Zbog toga ste mi na jednoj slici na Instagramu svi komentarisali kao mi se lice malo pretamno. Međutim, kako sam videla se to dešava, spustila sam ga na vrat, pa to nije toliko strašno izgledalo. Ali, dakle, savjetovala bih vas da odete jednu boju svetlije od onog što inače koristite. Ja sam eto uzela Sand. Dakle, greška, ali dobro. Također sam uzela ponovo Saint Laurent All Hours puder, jedan od mojih omiljenih, međutim ovaj put sam uzela tamniji jer mi je B50 bio presvetao, tako da sam uzela B60. Također, kad smo kod Too Faced-a, ali uzela sam, aha, kad smo kod Too Faced-a, highlighter koji izgleda kao dijamant, dakle kutija i pakovanje su fenomenalni, a boja mnogo dobro izgleda. Ja ga trenutno imam na licu, znam da ćete svi reći za moje konture, bla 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 bla, stara priča, vrtimo je u krug. Također sam uzela Fenty Beauty highlighter, za koji ste mi svi pitali, onaj video sa Stašom, imala sam dakle taj highlighter, međutim to je bio njen. Ja ga nisam imala i sada sam morala da ga uzmem, dakle ova zlatna, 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 fenomenalna boja. Fenty Beauty imate u Harvey Nicholsu. Za sve vas koji idete u London i koje vas zanima, želim da vam dam te neke male informacije. Također, Huda Beauty, nova paleta, ovo je mala Obsessions i ja sam uzela u boji Mauve? Mauve? Ne, pojma. Ali u pitanju su ove fenomenalne boje i iskreno, ja sam prezadovoljna. Zatim dve nove stvari. Prva stvar je Dior Lip Glow koji izgleda ovako. Dakle, ovo je nešto što je novo izašlo i što svi trenutno kače po Instagramu, reklamiraju i slično. Ima gomila boja, ja sam uzela ovu matte roze 101, matte pink. I iskreno, ovo je nešto što koristim svaki dan, trenutno imam nešto drugo na ustima što ću vam pokazati za sekund. Ali druga stvar jeste ova Dior Show Pump & Volume maskara. Koja mi se jako dopada. Nisam mislila da će mi se ovoliko dopasti, ali prijatno sam iznenađena. I zatim kombinacija koju trenutno imam na ustima, Too Faced Sure Thing Carmine, koji izgleda ovako, i Maybelline Superstay Matte Ink u boji 05. Ova stvar toliko dobro miriši, toliko je dobra da ću morati da kupim u svim ostalim nude roze bojama. Zatim, ovoga sam kupila 3-4 komada, moje omiljeno mavalino ulje za brži rast noktiju. Našla sam ga u Selfridgesu, nigde drugde ga nisam našla, tražila ga je drugarica u Švajcarskoj, ja u Belgiji nisam mogla ga naći, u Beogradu ga više nema, ali posrećilo mi se. Zatim, stvar koju ću da spomenem, ali vam je neću preporučiti jer nisam zadovoljna. Ja inače obožavam Bioderm-in micelarnu soluciju za skidanje šminke i nadala sam se da će maramice biti isto to, samo prosto u vlažnim maramicama, da kad putujem da mi bude lakše skidam šminku, međutim nisam zadovoljna, jako su vodene i ne skidaju šminku tako dobro. Zatim imamo dva šampona, ovo mi je također Talita preporučila, međutim ona koristi Silver Shampoo, Bleach London se zove, košta 6 funti ova bočica od 250 ml, dakle jako je povoljno za tako nešto, s obzirom da je moj
L'Oreal-ov od isto 250, čini mi se oko 12 eura, dakle malo niža cena. Međutim, ovo smo obe razmatrale, da li da kupimo, šta da uradimo. U pitanju je smoky shampoo. Dakle, ovo bi trebalo da daje for smoky dirty blonde, dakle da onako uprlja boju kose. Naravno, sa svim ovim šamponima je i ako preterate, ispreće se, dakle nije nešto što je trajno, ali iskreno jako me zanima da ovo probam, jer ovo je onako malo više... Sad ću samo da pogledam razliku između dve boje. Ovo bi trebalo da je više ljub, da. Samo ne znam da li možete da vidite, dakle... Prospim ovo. Da! Ne. Drug. Ali ima ih na Cult Beauty-u, tako da ću vam ostaviti link. Ostavit ću vam linkove za sve što budem našla dole, da znate. Zatim, Batiste dry shampoo u plavoj boji, s obzirom da mi je kosa mnogo plavija nego što je bila, jer sam išla kod Katarine Marević i da me farba. Ovaj Dirty Blonde dugo nisam mogla da nađem nigde, ovde u Belgiji ga uopšte nema, tako da kad sam ga našla tamo, bila sam like, ovo sam također našla u Superdrugu, The Slender Blend Pancakes. Dakle, ovo je brend sa kojim sam ja radila, tako sam i saznala za njihove palačinke. I ovo je nešto što Daniel obožava, tako da sam morala da mu uzmem, jer mislim da je na sajtu sold out bilo kad sam poslednji put gledala. Zatim sveća, brend se zove So Young i Lavender Darling. Dakle, sveća izgleda ovako. I miriše fenomenalno. Meni ovo ne miriše na lavandu, meni ovo miriše na baby puder, ali neka im bude. Zato sam ga i uzela. Inače, miris lavande volim isključivo sa vanilom, ali u ovom slučaju miriše na baby puder, tako da to je skroz okej. Parfum koji sam kupila Danielu i nadam se da će mu se svideti. Ako mu se ne svidi, uzet ću ga ja. U pitanju je nešto što je Harrods Exclusive. Brand se zove Initio. Ja isto nikad nisam čula za ovaj brand, ali sam pala na dupa kad sam ga pomirisala. Ima neke vanilu i neke arapske note, tako da jako, jako dobro miriše. Daniel voli takve parfeme, tako da se nadam da će mu se dopasti. A u krajnjem slučaju ja ću da ga kradem kako god okreneš. Prelazimo na knjigu, jednu jedinu koju sam uzela. U pitanju je, ja sad ne znam kako se zove, Snowballs, Winter Fun on the Slopes. Ja volim takvu vrstu knjiga, tako da sam uzela razonodu za voz kojim sam došla, međutim, na kraju je nisam čitala. Kapica iz Topshopa, roze, preslatka. Idemo na garderob koja ima mnogo. Prva stvar, u pitanju je Topshop džemper, koji sam našla na sejlu za 15 funti. Dakle, potpuno slučajno. Ali izgleda toliko moćno i toliko skupo i toliko dobro da sam morala da ga uzmem. Zatim također Topshop Dux, Saint Monica Heels, ova žuta boja. Ja iskreno nisam neki sad ogromni fan žute, ali jurim donji deo trenerke žute i imam neku viziju kako hoću da ga nosim i ne mogu nigde da nađem, a hoću onaj klasični što ima dole, što je kao ramflu, da ide ovako. Ako ste shvatili šta hoću da kažem. Sljedeća stvar jeste Loungewear River Island, ali je naravno okrenut naopako, zašto ne bi bio. Dakle, u pitanju je ovaj bež kao trenerka, ali je od jako lepog materijala, tako da nije klasična trenerka, više kao neki... Ne znam, baš bi ga nazvala loungewear, može da bude naravno sportsko i može napolje, ali jako dobra stvar. Uzela sam dva kaiša, jedan je iz Zare, međutim, ono što ja imam problem s ovim jeste što sam ja uzela najmanju veličinu, dakle on bi trebalo da ide ovako. Dakle, ovo je 80, koliko sam ja videla nema manje, ima 80, 85 i 90, međutim, meni je ovaj veliki i ne stegne mi struk dovoljno koliko bih ja želela, ali je stvarno prelep kaiš. I drugi kaiš jeste iz Topshopa, izgleda ovako. Tako da, jedino što je već počeo da se odvaja, ali koliko sam vidjela, svaki je vrlo sličan, tako da im je to neka greška u upravljanju. Zatim imamo šešir. Ja ovo naravno neću umeti da izgovorim pravilno, ali u pitanju je Mason
Mason Michel. Ja se nadam da je... Da, u stvari, naravno da nije bilo dobro, nije francuski izgovor, ali... ja sad neću da ga nabijem skroz zato što imam ovu maramu oko glave, ali trebao mi je dobar crni šešir i jako sam srećna što sam ovaj ulovila. Zatim imamo dve stvari sa Miss Guided-a koje sam naručila da stignu na Talitinu adresu. Prva stvar je ova roze... Pa pantalone su, nije, kao pantalone trenerka sa dugmićima. Ja iskreno volim ovaj trend i imam nekoliko pari pantalona ovakvih i ove bledo roze su mi bile top. Zatim nekoliko pari farmerki, ali naravno sve su okrenute naopako, zato što sam ja jedna lenja guzica. Ali uglavnom, našla sam ove farmerke na sale-u za 40 funti, J brand, inače su koštale 250, tako da sam, bile su moj broj i iskreno nisam ih ni probala, već sam ih samo uzela jer sa njima prosto ne možeš da promašiš. Nemaju, nisu iscepane, zamislite, ali su skroz uske, klasična neka plava boja, za 40 funti odlične. Zatim također sam iz Guided-a Guns N' Roses majice. Naravno, sad će svi da kažu, ali ti slušaš narodnjake, ti si seljanka, zašto bi nosila Guns N' Roses majicu? Zato što mi se sviđa. Eto, prosto i jednostavno. Uzela sam moje omiljene farmerke u River Islandu, međutim, problem koji imam sa njima jeste taj što nisu moja veličina, dakle uzela sam 34 jer nije bilo 32. Inače, sa River Island farmerkama morate da uzmete broj manje zato što se mnogo razvuku, međutim, one su moj omiljeni model, stalno ih nosim i to su te jedno te iste crne farmerke koje ja vrtim u krug. Uzela sam njih i uzela sam ove koje su model... Dakle, ja nosim Molly stalno, a onda sam uzela Amelie jer su bile u mom broju, ali iskreno Molly su mi bolje. Tako da sam uzela Molly 34, ali su mi već ogromne, bacila sam ih na pranje, ne bi li se malo skupile. Dve stvari iz Zare, nova kolekcija. Iskreno, za ovaj duks kad sam videla, mnogo mi se dopao. Zara je izgleda dobila prava na Disney. Zašto je ovo sunce ovako jako sad? I Snow White. Mnogo sladak duksić. Haljina, koju ću probati jer neću moći drugačije da vam je pokažem. Ili ću samo da ubacim sliku ovde. Ali u pitanju je Zarina haljina koja je dosta onako dugačka, a opet nije skroz maksi, dakle negde do polovine između kolena i poda. I bila je, mislim, oko 20 funti, što je strava. Zatim još jedan Topshop džemper. Dakle, ima roll kragnu i ove ogromne, ogromne rukave. I također Topshop haljina koju ću džabe da vam pokažem jer je iz dva dela, ima i donju haljinu i gornju, tako da ću ostaviti sliku ovde jer iskreno ne mogu ni da je probam jer ću se zaglaviti u njoj, tako da je nosim samo kada moram, ali je prelepa haljina. I poslednje dve stvari, Valentino patike koje sam jurila i konačno sam ih našla. Dakle, bile su na pre-orderu na Luisa Via Romi i to su bile nešto da dođu u martu. Nisam ih naručila jer smo odlazili i nisam znala prosto da li ćemo se vraćati u Belgiju, šta će biti slučaj. I aj Daniel bi nešto fuzon, šta će ti sad bele patike kad je napolju decembar mesec i pada kiša. Ali eto, sad kad sam ih videla u radnji, morala sam da ih uzmem. I poslednja stvar za koju sam prije uzbuđena, ali imam malu priču za vas. Param! Dakle, u pitanju su Louis Vuitton čizme. Ja sam ove čizme prvi put videla u junu u Njujorku i tad sam ih probala, međutim, ja stvarno mentalno ne mogu da kupim zimske čizme u junu mesecu kad je bilo 40 stepeni. I tad sam probala broj 39 i bile su mi fenomenalne i jako mi je bilo krivo što ih nisam kupila, ali tako se namestilo. One inače, meni su došle sa crnim pertlama, ali imaju bele pertle i tako sam ih ja bila probala i to mi je mnogo, mnogo bolja i lepša varijanta, tako da čekam da dođe Daniel da mi upertla ovo, jer ne znam da li znate, ali futbaleri stalno ne pertlaju sebi kopačke i Daniel je za pertle ekspert. Ja
Evo, sad ću, znači sad da uzmem da operetlovam, ja ću dvije potpuno različite. Da operetlo makar gledala, dakle potpuni sam duduk za to, on je fenomenalan, tako da čekam njega da mi to promeni. Ali uglavnom, dakle tada sam probala 39 i dok je došlo vrijeme da ih ja kupim negde u avgustu, bile su prodate. Našla sam u Antwerpenu 40, međutim probala sam ih i bile su mi ogromne. Ovaj deo mi je bio preširok, pola noge mi je ispadalo, dakle nisam, prosto ja obično tako kad nađem nešto i kad mi se svidi, ja uzmem broj veće, pola broja manje, ali u ovom slučaju stvarno je jako ružno izgledalo i nisam ih uzela. I dakle to je bio neki kraj avgusta manje više. I od tad ih nigde nisam našla. Gde god da sam otišla ili nisu imali ove skroz crne, dobili su nove koje su imale neku belu liniju ovde koja se meni nije svidela i to sam preskočila i mi u Harrodsu pre neki dan i ja pitam, vidim ove skroz crne i pitam je li imaju 39. Čovjek mi donese 39, meni male. Ja ne mogu, znači toliko su mi udarali prsti da nije bilo moguće. Ja kažem kako sad ovo, kada sam probala 39 i probala sam 40 i to je tako bilo, kaže ovo je nova generacija, verovatno su nešto promijenili. Gde ima 40, ima jedan jedini par u celom Londonu u Selfridgesu, odletala sam tamo i dakle uzela sam broj veći nego što ja inače nosim i totalno su mi tačne kao da su moj broj. Tako da nešto su zeznuli od prošle zime do ove, ali eto, ako, da znate ako kupujete sada, da eto, probate broj veće. Moje, one druge Louis Vuitton su 39 normalno, njih sam uzela prošle godine u martu, tako da ne znam šta se dogodilo, ali sam jako uzbuđena zbog ovih čizama i mnogo mi se dopadaju. To bi bilo sve za ovaj video. Previše stvari, previše toga, ali nadam se da vam se dopao, ako jeste obavezno ga lajkujte i ljubim vas puno, vidimo se uskoro. Ćao!